Težina krune ovogodišnja predstava dramske sekcije Staropazovačke gimnazije inspirisana životom najpoznatije žene Sulejmana Veličanstvenog, Lepe Hurem, na pokrajinskoj smotri u Kruščiću osvojila je nekoliko nagrada. Jelena Vučkovac, maturantkinja gimnazije, režisarka ove koreodrame. Osvojili smo 6 nagrada. To je, znači, imamo nagradu za drugu najbolju režiju, pošto smo na tom festivalu drugi, znači drugo mesto smo osvojili. Nikolina je dobila nagradu za najbolju glumicu festivala, dobila je nagradu za scenski pokret, Stefana je dobila nagradu za izbor muzike, profesorka Daniela Havran je dobila nagradu za najbolji kostim. Nikolina Vujević je i po oceni žirija i publike uverljivo odigrala Hurem. Nikolina će pokušati da svoj talenat usavrši na Akademiji dramskih umetnosti u Beogradu. Ova uloga mi je baš značajna i ono, pamtiću je kao moju prvu, onako, da kažem, veliku ulogu, sigurno. Budući da je težina krune koreodrama, muzika je možda presudna za uspeh. Stefana Budimirović je za dobro odabranu muziku dobila prvu nagradu. Tražila sam muziku prvenstveno iz serije koja je snimana već, koja je popularna tako kod nas. Meni se lično muzika iz serije mnogo sviđa. Moram da kažem da sam i gledala seriju, ali je to gledanje u stvari započela muzika, pošto sam čula negde iz sobe mamine kako divna muzika, onako jako moćna muzika, i došla sam kod nje i kao: "Mama, šta gledaš to?" Nisam uopšte znala o čemu se radi. Onda sam otišla na internet, serija mi se nije svidala u početku. Otišla sam na internet i preslušala sve iz te serije, celu muziku, i nakon što smo radili na ideji o predstavi i tako dalje, sklapala sam svu muziku. Stefan već studira željeni fakultet. Nikolina će pokušati da upiše glumu, a Jelena režiju ove godine.